Ja porodično vezani za jedan i za drugi put, pošto mi je majka iz Dravinja, a otac iz Pretrešnje, onda ja znam kako je bilo da se prođe ovde bez asfalta. Od kad sam bio mali, pa kad mora da se dođe do Jošanice, to je problem bio. Sve mi to znamo, a čudimo se što nemate česti. A je. Sad treba da ostavite odavde preko dvog sela do Blaca. Do Blaca. Kako je tamo? Reci gore, da budu ovako. E, drobnjak, bre, majke, došao drobnjak. Ovo se onda će da vidite kako. Ne, kako nam je lepo. Ajmo. Idemo mi dalje. Idemo dalje. Da se setite kako ste bili još ovim. Hvala puno. Ne mogu da s one strane sunce. Ne mogu, okrenut mi je. Odmah.